boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Ja se dabarimo, mi odigramo Vladimirovu džunglu. Ovo je 131. epizoda. Lagano se bližimo kraju celog serijala. Do kraja godine, realno, ako ne do kraja godine, onda još koji dan preko. Svakako, u pre-sezonu ćemo završiti svih 146 heroja koliko ima, ako se ne varam. Ovo su Rune i Masteri za ovaj game, igramo Phase Rush kao i svi ostali. Vladimir i Rengar će da me usere, siguran sam. A prošli game, ljudi, prošli game. Secret Club, pozdrav na svu braću koji su gledali live taj game. Bože, smo ga snimali na Facebooku, evo ga ovdje. 8 ujutro, inače, da znate, štucam, nije mi dobro, ali sam spreman da pokinem, tako da let's fucking go. Moj botlane je već umro. Ništa novo, ništa čudno. Ako se pitate zašto izgledam čudno, zato što sam i dalje u pijami. Znači, 8 sati je, ja sam u pijami. Idem na Gamescon, danas je Gamescon. Vam ovo izlazi naravno subotu. Gdje li kontent mora da se pošto? Znači, mora kontent da ide, iako je brat negdje drugde. Naravno, juče bio petak pojeva. Iako patch kasni, znači moram sad da ga prozivam zato što mi je rekao, znači treba da bude petak prijava gotov u četvrtak, a danas je petak, a ja idem uskoro na Gamescom i majice mi dalje nisu stigli, moram da nađem gdje su mi jebene majice, znači ne, mora se da bude komplikovan, ali brate sredio sam ja to sve, ja to znam, znači Future mi zna da je sredio to. Tako da, na Gamescom, ako želite, možete da kupite Double A majice, soma dinara, boksi su na cijeni, odradio brat 200 komada za Gamescom, čisto da vas ispoštujem za svu braću koji nisu uspjela prošli put da uzmu majice, ili majicu, ne znam da ustali više ili jednu, a mi lagano čistimo red, čistimo goleme i idemo ka tom blue buffu, pa ćemo lakše čistimo onda nazad. Obrnuti pathing. Ako bude trebalo, a botlane mi izgubio. Ajme jedan speed up. RR je jako velika borba, ljudi, da ne budete useless. Ali mislim da brat nešto radi. Nešto radi. Ne! Tako blizu, tako daleko. Ne, uzeli smo kill. Jako bitan faktor, ljudi, zato što nam je clear sranje. Znači, sranje da ne može da bude više i veće sranje. Ali nema veze. Kada se budem nafarmovo, kada budem uzao iteme, ima da nosim na keca. Znači, bacili smo taj full focus, znači full focus mentality u promociji za Diamond dvojku. Da, ovo je bilo jako bitno, znači da vidite early game šta radim, kako pokušavam se snađem, pošto early game je najteži na ovakvim herojima. Kasnije ja sa Vladimirom ću očistim džunglu bez problema, neću healthy izgubiti, ali early game i ovi prvi clearevi je ono što je zajebano, ono što je komplikovan, znači trebao sam primiti još jedan turret shot pa da bacim double, pa onda Q čisto odmah posle double i odmah da bacim i odmah posle toga da bacim flash, tako bi preživao, ali nećemo detalje, ajmo mi na neki sljedeći play. Ali istrova ovik. Brate, koliko istrova ovaj GP. Ali istrova ovolik. Haha, šta radi, oće nam ulte. Čekaj, sam ja one shotovan od ovoga. WTF! Koji damage on meni uradio? Koliko istrova ovo GP-a i ja sam iskreno. Al ovdje je, brate. Al ovdje je. Zašto nećeš? Ne kapiram, majke mi, zašto neće? Samo dođi. Ne znam, brate, lik drvi kurac ima free jebeni kill. Ne samo to, nego ima free mene da drži u gejmu. Jel on sad će sedi u mojoj džungli kad je vidio Singe da... A on negotivi, brate. On negotivi da pomaže svojim saigračima. On lik igra igricu za sebe. I on je Eune Polis. Važi. Važi. Ubi životinju grupu, breje. Retard grupi, samo skače. A zamisli da je malo pre došao ovako i da smo ga malo pre ovako ubili. Brate, sad bi ja bio 8. level, a on 6. Ne bi bio u igrici lik. Ali ne, on brat zna.
On zna kako se igra, igrica kod Ljubi što zna. Gde će on, ono će se bije. Okej, to je jedan. Okej. Let's go, bro! Ovo sam clean odigrao as fuck. A vidi, brate, nisam pritisao W na taj stan. I zašto, Alexa? Zašto opet ideš kao MGP-u kad znaš da je loš, kad znaš da će i on sad umre, jer je jebeno loš, brate. I ja i dalje idem na lika gdje znam da će loše da odigra, gdje znam da će biti problem i gdje znam da će on mene da pinguje posle, iako je jebena životinja. Pan, Rakana, ja ću hero igrati. Ja legit ne mogu da ovaj ne baca hook. Ja legit ne mogu, on nije baci hook uopšte. Ja ne mogu da otpravim ovo. Ljudi javljaju da stižu majice, stižu majice! Tačno, tačno, inače treba da stignu juče, neću da vas lažem. Ali tačno stižu sad na vreme. Okej. Double kill. Let's go, bro! Nema predaje, nema povraćanja. Samo da nisam imao mentore u timu. Znate koliko je easy game sa Vladimirom? Koliko je ovaj game trebalo da bude easy, bro? Easy as fuck! Ne, nisam bacio stopwatch, nemoguće je to mene one shotovalo, brate. Ne, tamo sam mislio da bacam Q stopwatch i da ih sve ubijam. Brate, da ovo sam mogao sve da ih ubijem. Haaa, ne, brate, tako blizu, a tako da, trebao sam prvo bacio stopwatch. Jer mi je uspio Rengar da me udari i Echo da me udari u isto vreme, a to me tamo one shotovalo. Dobro. Uvijek je fail-o. Isto gos. Je ovo game. Koliko igraš loša GP-a na skali od 1 do ovog GP-a? Odmah zma, odmah zma. Okej. Samo jedan da osiguram zmaja, brate, sve je okej. I da odem back, imam Rabadon. Let's go, bre! Nikad lakši game, nikad lakši game! E, moja trestanica. Okej, treba mi pomoć. Ja sam vrta. Aaaa, kaj sad damage dobrog heroja. A, svi smo mrtvi, GG. Aaaa.
Dobro, nisam zaslužio da bi moj gim zašto sam išao na pogrešnu stranu. Sve vrijeme sam radio pogrešnu stvar. Dobro, šta da se radi? Šta da se radi, ljudi, iskreno zaslužio sam da izgubim game. Ja sam išao na pogrešnu stranu, radio sam pogrešnu stvar. Ali vidim da ste svi zaboravili, evo su majice stižu. Ljudi, vidimo se na Gamesconu, ja sam ceo dan tu, subota je. Ako ste uživali u ovoj epizodi, obavezno je lajkujte, subscribeujte se, postanite deo imera. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi kada ćemo da izdominiramo. Peace! Feel the life drip away.